Ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Goran Vesić obišao je radove na izgradnji petlje Jakovo i tom prilikom najavio da će ova petlja 16. decembra biti puštena u saobraćaj. Kao što možete da vidite, jako je hladno, jako je kiša, punom parom se obavljaju radove i na petlji Jakovo. To je inače petlja koju je predsednik Vučić obećao na molbu, na više upućenih molbi predsednika opštine Surčin gospodina Stevana Šuše. I kao što možete da vidite, radovi će biti završeni pre nego što je planirano, a planirali su da budu završeni do kraja ove godine. Mi ćemo već u subotu, 16. decembra, u 12 sati, pustiti ovu petlju za saobraćaj. Ja sam zahvalan, naravno, kompaniji koja ovde radi, znači to je CRBC, kao i kompaniji, domaćoj kompaniji RAS, koji izvodi ove radove i koja je, kao što vidite, uspela da završi ovaj posao dve nedelje pre roka, kako bi ljudi mogli da koriste ovu petlju. Završne radove na izgradnji petlje Jakovo obišao je i predsednik opštine Surčin Stevan Šuša, koji se tom prilikom zahvalio ministru Vesiću na pomoći i podršci koju je opština Surčin imala tokom izvođenja ovih radova. Ja moram prvo da kažem zahvalnost ministru Goranu Vesiću, evo što i danas ovde sa nama, i na njegovom velikom doprinosu koji je dao da se konačno počnu radovi na ovoj petlji. I od momenta potpisivanja ugovora i, kažem, ovaj deo posla dok je trebalo krenuti, ali imali smo dosta problema koje smo morali rešiti, to se inače ne vidi, ali tu je bio i gas i osvetljenje i kanalizacija, tako da sve smo to uspjeli da rešimo, naravno uz veliku njegovu pomoć, i moram da kažem da sam bio prilično dosadan i kod njega, pa sam ga često zvao i molio i neke sastanke da održava kad sam video da ovde možda sporije ide, ali na kraju dolazimo do toga da petlju otvaramo, mada kažem naša borba da petlju otvorimo ili da je napravimo traje, bogom, evo 11. godina. Zahvaljujući ovoj petlji, svi koji žive u Jakovu kao i oni koji koriste industrijsku zonu imaće direktan izlaz na autoput Miloš Veliki. Za ljude koji žive u Jakovu i koji žive u okolnim mestima, to je skraćenje, boga mi, i do nekih 10 minuta, to je 15 minuta, čak možda i više, 20 minuta u saobraćaju, jer će mnogo brže moći da stignu do centra Beograda. Tako da sam ja veoma zadovoljan što ćemo uspeti da završimo ovu petlju, što ćemo na taj način olakšati život ljudima koji žive u Surčinu i uraditi još bolju povezanost Surčina generalno sa Beogradom i sa drugim delovima zemlje, i ono što je najvažnije od svega, omogućiti zaista sve bude završeno pre roka. Završetkom izgradnje petlje Jakovo stvorit će se mogućnost da teretni tranzitni saobraćaj više ne prolazi kroz centar Surčina. Kompletan saobraćaj više neće prolaziti kroz centar Surčina, gde nam se nalaze sve institucije, tamo nam je škola, tamo nam je vrtić. Kompletan saobraćaj ići će upravo preko ove petlje, a u Surčin će dolaziti samo oni ljudi koji imaju neka posla u Surčinu. Znači, i onaj naš, da kažem, već evidentan problem od Surčina do Bežanije u saobraćaju je velika, naravno, gužva, i taj deo će se smanjiti upravo ovom petljom, tako da koristi od toga bukvalno ima cela opština Surčin, čak i Pećinci, moram da kažem. I ono što je, kažem, isto tako, ceo teretni saobraćaj ići će upravo preko ove petlje, a tu moram da spomenem, naravno, da nam je tu i kasarna za koju ova petlja isto tako znači brzu komunikaciju i ka gradu Beogradu, a naravno i ka Srbiji, Čačku i Valjevu. Ono što Surčin još čeka u budućnosti, s obzirom će Surčin biti naše najveće gradilište i veće najveće gradilište u Beogradu, mi u Surčinu gradimo Expo. Surčin će biti domaćin čitavog sveta 2027. godine, upravo će ovde dolaziti ljudi iz čitavog sveta. Surčin će među vremenu dobiti nacionalni stadion, kao što će dobiti i prugu koja će od Zemun polja povezivati Surčin, znači železničku vezu sa centrom grada, vozom koji ide 120 km na sat, i na taj način Surčin će biti još bolje povezan i ovo će postati još poželjnije mesto za život ljudi, jer Beograd se suštinski na ovaj način kroz ove projekte širi prema Surčinu, i kažem, to će značiti mnogo i za više ljudi će živjeti ovdje, imaće bolji standard i naravno bolji komfort života. Ministar Vesić je podsjetio da je ukupna vrednost radova na izgradnji petlje Jakovo oko 3,3 miliona dolara.